Za Valjevo je opredeljeno 2930 doza, to je više nego prošle godine. I inače za Kolubarski okrug je 800 doza više nabavljeno u odnosu na prošlu godinu. Čini mi se da je interesovanje počelo ponovo da se vraća na neke, znači nismo dostigli vrednosti zadnje bolje vrednosti obuhvata su bile u sezoni 2009-2010. Godine, odnosno u onoj godini kad je kad se promovisao pandemijski soj, posle toga je u sledećim sezonama obuhvat bio jako nizak i najniži 2012-13. kada je recimo u Valjevu dato manje od 1700 vakcina. Prošle godine je bilo nešto više od 2100. To opet u odnosu na populaciju koja bi trebala da bude obuhvaćena nije dovoljno. Zaista nije, kako ne ovde, tako ne ni u celoj Srbiji. Da bi se stvorio imunitet posle vakcine treba 2 do 3 nedelje. Znači, krajnji rok bi bio tamo, ne znam, oko nove godine. Ali nema razloga, sada je vakcina stigla na vreme. Ranih godina se dešavalo i da dođe početkom decembra i da to bude onako baš u ono vreme kad akutne respiratorne infekcije uveliko haraju. Prosto pacijenti nisu zdravi da bi primili vakcinu. Pa odlažu, a sada je baš pravo vreme za vakcinaciju. Da bi se reklo da vakcina protiv gripa sprečava da se grip širi u populaciji na način kao što sprečava da se šire male boginje ili ne, ne može da se kaže zato što obuhvat nije toliki. Znači, da bi vakcinacijom sprečio širenje bolesti i iskorenjivanje iz populacije, nam mora cela populacija, 95% najmanje populacije, da bude osetljiva, da bude vakcinisana. To sa vakcinom protiv gripa nije, ona je zamišljena više kao individualna mera zaštite lica koje je u povećanom ili u povećanom riziku da oboli ili u povećanom riziku da stvori komplikacije ili smrtni ishod jer ima već neku postojeću bolest. Ali svakako se sprečava i širenje u porodici, u kolektivima. Akutne respiratorne infekcije se rutinski ne prate, onda to nisu stani pod nadzorom za, recimo, za dnevno ili nedeljno praćenje. Mogli bi posredno da pratimo u odnosu na deo nadzora nad gripom, postoji sentinel nadzor, u njemu učestvuje Dom zdravlja Valjevo i JUB i ne bi se reklo, znači, te incidence, odnosno stope oboljevanja, su praktično dva puta niže nego prosječno u Republici. Za, na primjer, 40. nedelju ona je obrađena na republičkom nivou. Znači, uobičajena situacija, ništa posebno. Što tiče drugih bolesti, takođe, ništa značajno što bi bilo bitno da se iznese.
deseti sajam preduzetništva koji organizujemo u okviru projekta Šansa za novi početak. Cilj ovog projekta je zapravo podizanje preduzetničkog duha u Srbiji. I ovaj projekat zajedno sprovode Srpska asocijacija menadžera i DNA Communications u saradnji sa i uz podršku sa USAID-om. I zapravo je došlo do ideje kada su zapravo kada gledamo i koliko ima firmi koje sada, preduzeća koje prolaze kroz proces restrukturiranja i stečaja, iz tih firmi radnici izlaze sa određenim iznosom otpremnina i mi smo želeli sa naše strane da predložimo šta je to što oni možda, o čemu mogu možda da razmišljaju i koji su to biznisi koje možda mogu da pokrenu. Zato smo i u četvrtak u Valjevu. Ljudi vrlo često i na bazi te neke pretpostavke smo i bazirali ovaj projekat, vrlo često nemaju dovoljno ideja. Pa onda se desi da se u jednoj ulici otvara još jedna perionica automobila, još jedan frizerski salon, još jedna pržionica kafe, još jedna radnja zdrave hrane itd. itd. To je nešto smo imali prilike toliko da vidimo, jer ljudi se povode za nekim dobrim primjerima i misle da je dovoljno samo da iskopiraju to. I onda nije dobro ni njima, ni onome koji je bio do tada uspešan, jednostavno na taj način se ne postigne onaj željeni rezultat. Sa druge strane, iako je dobro da razmišljamo široko i da možda otkrijemo neke stvari koje se možda nismo setili, moramo znati i moramo biti spremni da o tim stvarima naučimo dovoljno da bi mogli time da se bavimo. Mi smo zaista u prethodnih godinu dana prošli Srbiju i uzduž i popreko i vidjeli jako dobre i neke dobre, ali na kraju loše završene primere. Ali uvijek ističe jedan primjer da je čovjek koji je 20 godina bio u državnoj firmi električar u radionici i sada uspješno vodi IT biznis. Ali on je kompletnu svoju otpremninu iz te firme uložio u svoje obrazovanje. On je u nekim svojim kasnim 40-im po prvi put počeo da šalje mail, po prvi put se upoznao sa računarom i verujte mi, uspeo je da osvoji te neke potrebne veštine i danas je uspešan IT preduzetnik, što je možda najdalje što je mogao da odabere u odnosu na ono što mu je bilo osnovno zanimanje. Ne kažem sada da svi treba da izaberemo nešto potpuno suprotno, ali navodim taj primjer kao primjer da je moguće ući u nešto što vam je, zašto ne bi neki mladi čovjek možda koji živi ovdje u Valjevu i u gradu, zašto ne bi počeo da se bavi proizvodnjom hrane? Ili neko koji je radio do sada u nekoj državnoj firmi počeo da se bavi nečim što možda nije, ako je bio ekonomista, nije nešto što je direktno vezano, ne sad da otvori još jednu agenciju za knjigovodstvo ili tako nešto. Dakle, prepreke s tog aspekta ne postoje. Samo je jako važno dobro se isplanirati i pristupiti tome svesan svih izazova koji su pred vama. Bilo da je u pitanju obaveze prema državi koje morate da imate ili prepreke koje država stavlja pred vas, zašto ne reći i to, a sa druge strane, što je najvažnije, to je kako ćete osvojiti plasiranje tog proizvoda i kako ćete naći na kraju svoje kupce i naplatiti svoju uslugu, jer to je na kraju najvažnije od svega. Mi se trudimo, naravno, da uvek u svakom momentu imamo prave informacije. To je naša uloga, znači, za one postojeće preduzetnike. Znači, pre svega, to je praćenje izvora finansiranja. Znači, mi pratimo stalno te, da kažem, aktuelne programe koje Fond za razvoj definiše na početku godine. Ove godine to je bio i određen broj, pošto je godina preduzetništva, bilo je dosta programa, neki su do duše završeni, ali to je baš prilika da se preko Razvojne agencije Srbije, koja je vodila jedan deo tih programa, mi smo čak imali i prezentaciju, pa su uvek
da kažem, naša vrata otvorena, da tu prisustuju svi potencijalni učesnici, znači mogu da dobiju informacije, a mogu naravno i naknadno da dođu u komoru, da se informišu. Mi pripremamo i te određene brošure ili flete gde uvek mogu da imaju prave informacije i prave kontakte. Naravno, tu je i Nacionalna služba za zapošljavanje sa svojim programom koji omogućuje samo zapošljavanje i to je isto jedna kontinuirana informisanost i edukacija i što se tiče potencijalnih korisnika. Sama manifestacija je u organizaciji Evropske komisije. To je počelo kao manifestacija samo u okviru država Evropske unije, međutim vrlo brzo se proširila. Prošle godine je učestvovalo 47 država sa svih kontinenata osim Južne Amerike i preko pola miliona ljudi u svetu je učestvovalo u toj manifestaciji. Srbija učestvuje od 2014. Naša škola je prvi put. U samoj školi se realizuju tri događaja ove nedelje u okviru nedelje kodiranja. Jedno je pravljenje web prezentacija, zatim je tu programerska radionica za naše studente, a također će biti i programiranje za decu za uzrast iz osnovne škole. Naime, osnovna ideja same nedelje kodiranja jeste da zapravo je kodiranje za svakoga. Kao što smo nekada imali ofis i ako niste znali ofis, bili ste informatički nepismeni, danas je praktično neophodno da znate malo i da kodirate, barem korisničko programiranje i praktično danas je u celom svetu se održavaju znači manifestacije, čiji je cilj da opismene informatički i programerski što veći broj ljudi. Kako je interesovanje studenata? Pa interesovanje je zadovoljavajuće. Znači, studenti su dosta brojčano bi to možda moglo biti i bolje, ali što se tiče entuzijazma, toga nam ne nedostaje, tako da je odziv studenata vrlo, vrlo, mi smo vrlo zadovoljni, znači baš su i oni se uključuju aktivno u toj nedelji. Želim samo napomenuti da nedelja kodiranja nije samo jedna nedelja, znači svaka nedelja je nedelja kodiranja, to je inače i slogan manifestacije, tako da će se slični događaji odvijati i narednih sedmica, znači cilj nam je da to bude kontinuirani proces ovde u VIPOS-u. Koliko znaju inače, sa kakvim predznanjem dolaze na te sedmice? To je sad diskutabilno. Mi inače kao ljudi verujemo da mnogo znamo sve, a zapravo nismo baš tako obrazovani, ali nije bitno koliko se zna, bitno je koliko se nauči. Što se više nauči, više će se znati. Koji je neki taj deo, segment, koji je najinteresantniji možda za studenta? Pa verovatno pravljenje mobilnih i Android aplikacija, jer je to trenutno onako i moderno i traži se dosta na tržištu rada, tako da su te, znači pravljenje tih aplikacija njima najinteresantnije. Međutim, i ostali segmenti su isto tako zanimljivi, naime, vi da pokrenete proizvodnju u informacijnim tehnologijama, treba vam samo računar, ne treba vam ni hala, ni struja, ni ništa, tako da je to nešto u čemu leži, pretpostavljam, budućnost i da će privreda postati vremenom svesna koliko je to bitno.
Ova programerska radionica, ona je predviđena da traje celu školsku godinu, znači negde do juna meseca, znači paralelno sa nastavom ide, ona je za studente škole za sada, ali planiramo da narednih godina to proširimo, da mogu da je pohađaju i ljudi koji nisu studenti ove škole, znači da se ponudi, tako da mogu svi građani Valjeva da dođu. Kružni tok se radi na raskršću Mirka Obradovića i Hajduk Veljkove. Znači jednostavno kod autobuske stanice. A potrebno je zato što je to jedna tačka gde pravila saobraćaja i nalažu da bude tu kružni tok zbog brže cirkulacije saobraćaja, zbog zaustavljanja, jer često i vozači su nedobici ko ima prednost, ko nema. Kako tvrde nadležni, izgradnja ovog kružnog toka značajno će ubrzati i regulisati saobraćaj, ali će doprineti i boljoj bezbednosti svih učesnika. Prvo su intuitivno uvedeni kružni tokovi, a onda su kroz neke 3-4 decenije u celom svijetu dominirali arhitekte. Je lepa arhitektonska rješenja kružnih tokova. Sa osnovnim zadatkom da unaprede lepotu grada, lepotu te saobraćajnice itd. Međutim, danas trend izgradnje kružnih raskrsnica je nešto malo drugačiji, zato ih zovemo moderne kružne raskrsnice ili savremene. A one u osnovi imaju koncept da unaprede bezbednost saobraćaja. Kružne raskrsnice i tekako doprinose unapređenju bezbednosti. Ja očekujem da će Valjevo u narednih, recimo, 10 godina izgraditi što mini kružnih raskrsnica u samom gradu, što na prilazima gradu, sigurno nekih 10 do 20 kružnih raskrsnica, i one će nas s jedne strane i ukrasiti grad, svakako smanjiti broj nastradalih u saobraćajnim nezgodama, a vozači će se jako brzo navići. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Interno. Preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Red, rad, disciplina, novi ljudi.
malo da promenim. Ideš u inostranstvo? Ma ne, ide u vojsku. Zašto? Kako zašto? Ćale mi je bio u vojsci, deda mi je bio u vojsci. Zato što volim ovu zemlju i želim da živim ovde. Ja, Aleksandar Dimić, zaklinjem se svojom čašću da ću čuvati i braniti nezavisnost, suverenost i teritorijalnu celovitost Republike Srbije. Da li si služio vojsku? Odgovor može dosta da znači. Prijavi se za dobrovoljno služenje vojnog roka. Prva privatna internističko-kardiološka ordinacija u regionu, primariusa doktora Stojana Babića, interniste kardiologa i specijaliste za ultrazvuk. Dve decenije vrhunske dijagnostike i lečenja. I nešto novo, najsavremenija slana soba na regionu. Slana pećina uz stručni nadzor lekara specijaliste. Kompletna ehodijagnostika za 2 sata. Specijalistička internistička ordinacija dr. Babić, Nušićeva 15. Radno vreme od 8 do 13 i od 17 do 20 časova. Telefon 242-105. Dr. Babić. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina iz pocača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. Cvećara galerija Gold Decoration na novoj adresi, samo 50 metara udaljeno od stare lokacije, Sinđelićeva 45. Dođite, vidite, čujte, osetite i shvatit ćete da ste u jednoj veseloj i čarobnoj sredini baš među cvećem. Tu kod nas gde širimo ljubav i činimo ljudima ovaj svet lepšim mestom za život. Rado ćemo biti i deo vašeg venčanja, veritbe, rođendana. Sve na jednom mestu, tu, baš kod nas, uz osmeh, profesionalnost i ljubav. Stvaramo cvetnu čaroliju. Dobro nam došli! Cvećara i galerija Gold Decoration, ulica Sinđelićeva 45. Studio za dekoraciju u ulici Sinđelićeva 44. Telefon 014 242 193 065 246 2700 i 065 224 905. Želite da pokrenete sopstveni biznis? Šansa za novi početak je tu da vas pokrene i podrži. Ostvarivim idejama, informacijama i preporukama. Saznajte više. Posetite sajam preduzetništva u vašem gradu. Vaša šansa čeka na vas. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća.